Mrzim što te volim, nazive njene nove pesme na YouTube-u ima preko milion pregleda. Prvo javno pojavljivanje imala je sa 6 godina. Od tog trenutka odlučuje da li će se baviti muzikom i da je to nešto što je čini srećnom. Sa nama je danas Sofija Perić. Dobar dan, Sofija. Dobrodošla u 150 minuta. Dobar dan, hvala vam puno na pozivu. Hvala vašoj televiziji. Naravno, svim vašim gledalcima veliki pozdrav. Na osnovu osmeha rekao bih da si zadovoljna što smo te smestili u kuhinju danas. Presrećna sam biti. Niste mogli bolje mesto u studiju. Čemu ne možeš da odoliš? Pa naravno, mislim, sve je predivno, ali mislim da je kolač, pita, šta god, nešto što je onako za mene samo pogodak. Samo da je malo slatko, da je malo šećera. Da. Boki, mrzim što te volim. Sofija, šta je tvoj recept? Moj recept za... Za uspeh, naravno, kako? Svašta. Pa ja definitivno kada uspem, ja ću vam sigurno odati tajnu. Zar nisi uspjela milijonski pregledi na YouTube? Ja sam, da. Ja sam prezadovoljna ovom pesom, zaista. I mladim ljudima se jako dopada, slušaju, vidim da se na TikToku dosta snimaju, tako da sam zaista prezadovoljna. Pesma je dosta ozbiljna. Spot koji vaši gledalci mogu da vide je ono što sam ja radila. Znači, presrećna sam zaista. Kome je posvećena pesma? Vrlo interesantan naziv. Mrzim što te volim. Evo i sam Bojan je zaključio. Ne znaš da li je kompliment ili... Nije vredan pomena. Dobro. Nije vredan pomena, ali sigurna sam da je čuo pesmu. Dobro, onda hvata beleške. Sigurna sam da. Onda hvata beleške. Kakvi su planovi? Planovi su, pripremam još puno novih pesama, radujem se svim nastupima koje pripremam ovog leta, tako da će biti baš angažovano što se toga tiče. Negde ljudi koji me vole, podržavaju i slušaju i zaslužuju da objavim neku sledeću pesmu koja će prevazići ovu i negde mi je cilj da samo napredujem, budem bolja i bolja, ali... Ne ostaješ u ovom žanru, pošto ako sam dobro razumeo komentare, ti možeš da pevaš od Silvane do Nirvane, tako se kaže. Da, pa zaista sve mogu da pevam. Još uvek se ja negde tražim, ali mislim da je ovo nešto najpribližnije meni, tako da trudit ću se da ostanem najviše u ovom žanru. Mislim da to najbolje pevam, tako da, eto, onako skromno. Skromno, da. Reci mi, duet neki jesi možda planirala ili imaš nekog s kim bi volela da pevaš već sada, s obzirom da je okrenulo je dobro? Krenulo je zaista odlično. Ja sam nekako baš i ambiciozna i sve, tako da moj uspeh negde, moj cilj je neka arena, nešto tako, ali što se tiče dueta, moj omiljeni pevač negde želje onako iz detinjstva je Saša Matić. Skromno. Saša, nadam se da si čuo. Saša, nadam se da si čuo. Ne treba propustiti priliku u svakom slučaju. Ako ništa drugo, dobar je kompliment. Za razliku od ovoga kome je posvećena pesma. Hvala ti mnogo na gostovanju. Za kraj ćemo slušati, za kraj 150 minuta ćeš mi pevati uživo. Šta ćeš nam otpevati? Pevaću Gore od ljubavi. Gore od ljubavi. Tako je. Hvala ti mnogo na gostovanju. Hvala i vam. Hvala mnogo za uživanje u današnjim specijalitetima. Sljedeće nedelje, nemoj da zaboraviš, spremamo majonez sa svinjskom mašću. Mašću. Svinjska mast. Idemo na reklame. Vratite se u 150 minuta da čujete Sofiju Perić kako peva.